jutro kolege ribolovci i ljubitelji prirode. Evo me sa par drugara na prvom martovskom pecanju u jezeru Mika Alas, pozicije 4, 5 i 6 i danas ćemo pokušati da prevarimo nekog šarana. Štapove sam razmerio na 104 metra, otprilike ka sredini pozicije. Što se mamaca tiče, pecam na bojlu, gumeni kukuruz i lafters, uglavnom voćne arome. Već neko vreme su prolećni uslovi i pokušat ću na voćnu aromu da dobijem neku ribu. Ukoliko do sada niste hranili ribu, polako je vreme da počnete i što se prihrane tiče, koristit ću neke pelete, kukuruz šećerac i kukuruz ambarac. To sam malo samo pojačao aromom duda i ananasa i to će mi biti baza za danas. Bacio sam nekih 15 raketa, zabacio štapove i čekamo šarana. Imao sam jednu ribu koja se nažalost otkačila tu ispred obale i evo kuvamo sada kafu malo da se ugrejemo i osvežimo. Koliko vidim na jezeru slabo ima dešavanja, ovih dana riba slabo je radila jer je pre 3 dana završeno takmičenje, tako da nije ni za očekivati da se nešto napecamo, ali eto, nadamo se da ćemo prevariti bar nekog šarana. Kakav crni ananas, brate, niđe veze. Nema bre. Ni ovdje red. Nema ni ovdje. 2 promašaja za redom. Šta bi, bre? Evo, meni malo prikalo to štapanje. Meni je u peti. Jebi ga, spor sam, brate, htio sam ranije, ali ne mogu ti ja to kontrolisati. Ne mogu, ne smijem ja to, brate, sjebat ću. Ja rekao, brate, ono, voziš drona, rekao, taman... Jeste! Koliko te vidi? Četvrti udarac sreće. Samo da kažem da ovi naši meteorolozi vola ne mogu da ubodu. Jer smo imali i prolećno i jesenje i letnje vreme sada. Više nas je uhvatilo na 2 sata je padalo, kako? Pa, boga mi 2 dobra sata, da. Evo kao da je golać kako nije se dobar. A, dobar. Nije golać. Možeš sam... Najsterbujem. Daj mi štab da mi daš ili... Eto ga budio. Vidi, ova udica se ne... Sa nje ne može spadne riba. Evo jednog dečaka od 7, 8, 9 kila na Esterblend gumu. Idemo da ga vratimo. Udo, hvala na asistenciji. Šta, ovo sam bez tebe.
Ajde, dečko. Hvala ti. Ćao. Tu je. Ali ovo kao da je babuška. Opet na gumeni kukuruz Yesterblend. Ovo je neka babuška ili deverika? Deverikica. Lepa. Jo. Na gumeni kukuruz Yesterblend. Do 6, polako se pakujem, završavam današnje pecanje. Kao što se vidjelo, nije bilo nešto baš izdašno. Većina aktivnosti ribe je bila u desnoj strani jezera, mahom uz obalu. Koliko sam vidio, jedino je pozicija broj 7 i broj 9 solidno pecala, ovo ostalo sve je bilo tanko. Koliko nas vremenski uslovi posluže, za nekoliko dana na čepelu, a do tada pozdrav i bistro.